mani kompir. Ja sam ovaj samo to rekla. Pa znaš da si mi ih radio prošli put. Samo sam preko njih nalakirala da mogu da razumeš. Skinem da imam različito, jer su mi rekli da neće biti tu 24. A mesec dana isto boju da imam je bez veze. I onda kad mi je uradio, ja sam samo prelakirala običan crn, koji je sanjao da ću završiti godinu. I onda sam morala i da mi skinu. Prva medicinska sestra je dala lacet. Što je na osnovu? Pošto neće te, znaš, opet sam... 24. mogu da nalakiram neki, pa za 31. da imam drugu. Opet ovu boju tako. Pa ti znaš da možeš da nalakiraš na gel koji hoćeš da se. Samo bito kojima se... Ne, ali sad radiš. Prošli put sam htjela, nego nije... Nisam imala šta. Ne, ja sam počupala 2-3 dana pre toga pincetom, ali nisam znala da li sam dobro počupala. Ja mi kažem, nemaš šta da čupaš. Eko, dobro.